Muka eto, poštovani gledatelji, ovo je stvarno čudna večer, ušli smo u novu godinu, Hrvatska stvarno postaje vodeća zemlja u Evropi, jer da to nije, ne bi ovakvi legendarni orkestri dolazili u gostovanje na Noćnu moru, našu emisiju. Ne bi vjerovali da, mi je stvarno drago da mogu vam predstaviti jedan band koji se zove, to je orkestar Elvisa Hajdinovića, koji je vrlo poznat u svijetu i upravo su stigli sa turneje, gostuju u našoj emisiji zbog toga što, eto, naša emisija je svjetski poznata, gledaju preko interneta i zato su pristali da dođu kod nas. Pa ja bih zamolio vođu orkestra da kaže par riječi. Pa ništa, u ime gledalaca televizije Z1 koji gledaju i Klub Paša, u ime orkestra Elvisa Hajdinovića, čestitamo novu godinu svima, pa neka nam dođu kod Paše. Trubaži su tu, čekamo ih. Šta drugo? Dođite nam svi. Da, znači mi... čekamo, pozdrav svima. Znači vi svirate večera... Klub Paša, znači Klub Paša. U Klubu Paša i sada nakon emisije idete tamo. Direktno odavde, znači kad završimo iz studija, da. Mi smo... pozdrav kod Paše, u Pašu kod klubu, noć je Klub Paša. Znači, do jutra. Čekajte da mi dolazimo. Pozdrav svi. Dobro. Je li ima još šta? Ovo je od Klub Paše. O, divino. Ovo je gitara, a unutra je, normalno, vatrena voda. Puno hvala na tome. A sada, stvarno, eto, da čujemo zašto ste vi toliko poznati u svijetu.
možda ja imam krivo, da, ali ne bi ja, da se ne uvrijedite, molim vas. Da li vi imate u onom scenskom nastupu koji sam gledao ono po svijetu u Francusku, da je jedan trubač tamo, drugi je tamo, pa je ovo. Da li imate? Jadnje? Da. Da. Kako da ne, pa to je ostalo u tradiciji. Aha, to je tradicionalna stvar i ne, nikakav nije problem za to. Dobro. Pa možemo, jel to možda prerano ili hoćemo jednu prije, da to bude zadnja? Ja bi da se nešto, Elvis je to najbolje da osviramo, pa kasnije ćemo tada. E, može. Onda da to bude na kraju. Da. Ja bi tako. E, bravo. Eto, izvolite.
sad je meni jasno zašto je Europa poludila. Ovo je stvarno posebno. Ja vas, ja vas... Ali prećemo za gospodina izgubljeno jadnije. Baš to da čuje gledalci. Možete se. To ćemo zadnju, evo. Zadnju ćemo, da. Dobro. Neće se to proćut, doći ljudi u pašu da govori. A dajte jednu brzu, braco, da ti još jednu otplešiš, a da čujemo ovaj... Jel ima, Elvise, neka brza Gdjemovi dionica, gdje ima solo dionica trube, pa sak sam... To je vrak, to je vrak. Može. Može. Sunca nema više meseca, nema tebe, nema mene, ničeg više nema ja. Pokrila nas ratna tama, pokrila nas Amanion, a ja se pitam, moja draga, šta će biti sada? Me se čina, me se čina. Niko ne zna.
što si. Mesečina, mesečina, solce si, ja jojo, jojo, sa nebeza, tako li ja, niko ne zna, niko ne zna, niko ne zna, niko ne zna, niko ne zna šta to si ja. I opet kažem, vratite se u klupaš. Tako je. Ja ću evo, mi se vraćamo, pozdravim. Ja ću nas radat, jer u paši ljudi čekaju, a svi vi koji ne znate gdje ćete ići, molim vas, otiđite u pašu, jer ovo je čudo, ovo je događaj. To trebate uživo čut. Ovo je stvarno čudo. A možemo sad, Janje? Može. A nećemo se rasporediti, pa dolazi. Dajte, mora to. A to je to. Da, original. Da, original. Da se veseli, nek dolazi kod. Da, mi ćemo. Tako je. Evo, ja jedan ćemo tu. Važi. Da, dobro. Ne trebaju vam mikrofoni, ne? Ne treba. Dobro.
šta da kažem, osim veliko hvala što ste gostovali u najgledanijoj emisiji Noćna mora. Vi to zaslužujete, ste najpoznatiji orkestar. Elvise, di je Elvis? Ja sam Elvis. Elvise, puno ti hvala. Hvala vama. Puno vama, svima hvala. Hvala. A vi hvala. Koji Ustupujem želite se. I čuti u živo, možete sada u pašu i oni sada nastupaju. Čekajte nas, mi dolazimo i svi koji želi da se vesele uživo sa nama, nek dolazi u noćnom klubu Paša. Paša. Pozdrav. Pozdrav. A mi idemo da. Televiziji i direktno Paša. Da. Hvala.